reč po reči poče padati kiša, razmišljam o smrti, razmišljam o sebi, siti sam uveren, oko mene boje, oči, osmesi i očajanje, udaram glavom u pod, bijem se s patosom, oksidacija, levo prolazu, ja sve primetnije oksidiram, davno se nisam pogledao. Pitam se šta bih mogao vidjeti, tu prazninu u očima ćutane, neprimetni šum, potrčim, umorim se za 10-15 koraka minuta, zašto svi toliko puše, sve miše na tuvan, čak i muže, gleda počne da se tereka preko nakon iz dosade, mogu se tužasom, usred autobusa, krnog ljudi, umornih, šetnih zabave, šetnih ludila, ojađenih, ozlojađenih, ogorčenih, usred štica, neki čovek, otkučano štica, mi je ponovno strus, da li sam te čovek ja, da li sam te čovek ja. Svaki put drugačiji, zanimljiv, nezaboravan, a onda opet buđenje, kukuriku, kukuriče peto, koga više nema, koje ne postoji, ali kukuriče svako jutro, bez glama, bez griže savesti, da ne preliše svrši i poslednji stih, sve ovo je samo, ljubra peta, nama stupaci, ja trenutak, slabosti, taštine, kucanje, kuc-kucu nepoznato, kuc-kucu nepoznato, kuc-kuc, kuc-kuc, kuc-kuc. Prilike, da. Mislim, ja to ne mogu baš tako lako, nije lako obražati. U principu, potrebno je pokušati izbaciti to dranje, da ne bude uvijek u dranje, kad se podiže energije. Ali da se pokuša, već se ne budu kad se uzme za ovaj spad, zato što se krinim, to je bilo dobro, zato što je to čisto organska reakcija mog tela. Znači, ja htjenim da podignem nivo energije, ja sam potpuno promenio telesnost. Ja nisam više znači bio u nekom sad godinu, da sam počeo ovako, to nije bilo svesno, nego je bilo posljedica htjenja ulaganja energije. A nadam se tu je nekog ubikanja nekog. Sad, pokušajte, mi nije lako kažete, ja sam isto oko mene boje oči, osmesi i očajanje, udaram glavom u pod, bijem se s patosom oksidacija, odavno se nisam ogledao u šta bih mogao vidjeti, tu prazninu u očima, 15 koraka, minuta, zašto svi toliko puše? Sve više na ljubav, bilo